Koji su vam trenutno aktuelni problemi? Na što vam se komšije žale najčešće? Šta bi možda u ovom trenutku trebalo rešiti? Pa Što je eto, premoguće? ja sam i pre vašeg pitanja pomenuo par stvari. Taj problem vezan sa parkiranjem automobila na javnim zelenim površinama je već duže vremena i još uvijek nije rešen. Mi se iskreno nadamo da će komunalna inspekcija, u skladu, kažemo, sa svojim ingerencijama to rešiti. Ono što najviše upada u oči, to je zelena površina u ulici Kozaračka, u našem delu Kozaračke ulice, gde ostrva u većem delu te ulice su praktično postali parkinzi, što nije svakako cilj, jer to zelene površine, mi to pokušavamo da održimo, da kosimo i da to bude ukras te, da kažem, avenije prosto. To je problem na koji mnogo ljudi ukazuje. Mi smo, kažem vam, ukazali, odnosno to prijavili inspekciji. Očekujemo njihovu reakciju, to što se tiče toga. Drugo, eto, pomenuo sam, dosta ljudi ima problema, primedbi na kontejnere i na to smo, eto, i to je već, da kažem, u fazi rešavanja i iskreno se nadamo da će, eto, na proleće, kada svi dobiju, kada svako domaćinstvo dobije svoje, koliko sam ja u razgovoru sa ovlašćenim gospodinom iz javnog preduzeća Komunala saznao, svako domaćinstvo će dobiti po dve kante, jedno za suvi otpad, jedno za onaj drugi otpad i taj problem će biti trajno rešen u tom smislu. Ono što je nama jako bitno, eto, za sad, zbog nedostatka sredstava ne može biti rešeno, to je stadion fudbalskog kluba Tanas Kuraić, koji predviđen je prostor između ulica Tanas Kuraić, Vojislava Ilića i Milana Rakića, pored terena za male sportove, je predviđen i već su neki radovi u smislu drenaže terena i ravnjenja urađeni još pre 2 godine, međutim, zastalo se, projekat je urađen, sve stoji, iskreno, na nama je da se nadamo da će, eto, doći neko malo bolje vreme kad će te aktivnosti u izgradnji tog fudbalskog stadiona biti završene. Nama je to, ne treba da vam pričam, izuzetno bitna stvar. Fudbalski klub Tanas Kuraić igra četvrti stepen saveznog takmičenja, zonu istok. Jako bi bilo bitno, igramo kao, da kažem, kao gost, kao domaćini, igramo na pomoćnom terenu fudbalskog kluba Radnički, i mi, fudbalski klub Jedinstvo i fudbalski klub Senjak. Znači, lepo bi bilo kad bi imali svoj stadion. Eto, na putu smo, neki koraci su urađeni, za neke još uvijek čekamo, to je nešto što je velika želja svih nas iz rukovodstva fudbalskog kluba, a i mesne zajednice. Takođe, što se tiče infrastrukture, verujte mi, ne. To ide sve nekim svojim tokom, ono nešto malo ulica koje su ostale da se prvo promene, naravno, instalacije i da se dođe nakon toga i do asfaltiranja, ostalo je još par ulica koje će, verujem, u toku naredne ili narednih par godina biti okončeni i zatvoren, da kažem, taj krug kada će kompletna mesna zajednica Tanas Kuraić imati sve ulice asfaltirane na način kako to već treba da bude. I ove redovne aktivnosti sam vam već pomenuo, to zavisi od kad dođe period. U svakom slučaju, ne stojimo, pokušavamo onoliko koliko, naravno, možemo da radimo i da budemo aktivni.